Sinoć su Beloj kući održali još jedne nominacije gdje su ukućani birali između ljubavnog para Sofije Janićević i Borislava Terzića Terze, koji su nedavno započeli svoj romans uprkos činjenici da je on veren i da čeka dete sa Milicom Veličković, koju je upoznao prethodne sezone realitija. Dok je Anđela Đuričić imala svoje izlaganje, Miljana Kulić je upala u Belu kuću veoma uspaničena i krenula da vrišti na sav glas. Kako je saopštila u programu, ona je prokrvarila, zbog čega je hitno tražila da izvedu s obzirom da je u drugom stanju. Da li može samo reporter kada dođe krv milijen iz noge, celo kupatilo je u lopi krvi, vikala je Miljana uspaničeno. Dobro, Miljana, čuo je onaj koji je trebao da čuje, saopštila voditeljka Ivana Šopić. Dobro, ako treba neka dođe neka ženska osoba da vidi, predložila je Miljana. Inače, Zola se nedavno glasio pa izrazio sumnju informaciju da je Miljanino dete njegovo. Razne teore se pojavljuju, sva šta je nešto priča vezano za tu trudnoću. Znam da ti ništa nije jasno, ali sve mi sad postaje sumnjivo. Miljana i Ivan Marinković se toliko brane međusobno. Celo leto su njih dvoje proveli zajedno. Priča kako je sa mnom provela celo leto. U stvari bila je sa njim, a sa mnom dva dana. I njena majka zna da je sa mnom bila samo dva dana. Postoje tu i neke stvari koje su mi mnogo veće enigma. Ali polako, nisam se oglašavao, bit će vremena da pričam o svemu tome. Pričao je Zola. Naravno da postoji sumnja nakon svega što je rečeno, nakon svega što se desilo i što je izgovoreno. Jako sam zatečen. Ona govori kako smo se mi čuli da sam joj rekao da je najbolje da se ona očisti i da nisam spreman za dete. To su totalne gluposti i laži. Čuli smo se pre nego toga kada je ona izašla nešto privatno i ja ništa nisam rekao od tih stvari. Priča je skroz izmenjena. Ona me sad pominje u negativnom kontekstu, a pre toga sve pozitivno. A u međuvremenu se ništa nije desilo. Niti sam šta rekao. Ja ti iskreno pričam, shodno svim dešavanjima koje su bila letos i svemu što se trenutno dešava. Mnogo ima kontradiktornosti i stvari koje se ne poklapaju. Ne želim da dajem nikome na značaju ili da ispadne da me neko dotiče, tvrdi Zola.